I šta kažeš, Vojo, kako funkcionišu ove lutke? Pa to su lutke koje funkcionišu po principu vudu magije. Sve što ti uradiš sa tom lutkom, desit će se onom kojeg ta lutka predstavlja. U to mi je prilično teško da poverujem. Dobro, nećemo nikog više da šaljemo u Hag. Samo nemojte, molim vas, više da udarate glavom o taj sto. U to mi je prilično teško da poverujem. Ne znam kako to radi, ali Tuta kaže da je tako svom tužiocu ukinuo mogućnost da sedi mesec dana. Samo mu je jednu dobro zašiljenu olovku stavio u... Vojislave, meni to deluje malo nemoguće. Ja ne vidim kako to može naučno da se objasni. Ne znam, verujte mi, obično se ne ponašam ovako i ne znam kako to može naučno da se objasni. A Mirjana je volela ponekad te kvazi naučne doktrine, kao na primjer astrologiju. Majku mu, spadoše mu pantalone. Molim vas, obucite ih, ne možemo da pregovaramo pod ovakvim pritiskom. Ali ja, Vojislave, ne verujem u teorije koje se ne uklapaju u naučni socijalizam. Eto, odlete, a ja mislio da smo pronašli idealnog partnera.